ja kada dođem na ovu divnu pijacu moram da posetim i vas prave proizvođače, a svi vrlo dobro znaju kada spomenem paradajz i papriku da ja uvek hvalim proizvođače iz Leskovca. Leskovac. Kako ste danas? Hvala Gospodu Bogu i dobrim ljudima. Pa evo da kažem dobro, ovaj povrće što tiče paradajza i paprike već kod nas je bio i mraz. 5-6 dana je već u minusu, tako da... Ja u bundi, vi u duksu. Ne, ali vidi mene. Aha. Ja se dosta pripremio. To mi je jakna. Dobro, znači, teško će biti sad na pijaci, kreću hladniji dani. Pa dobro, ja budem i sa hladnim danima zbog ove suve robe ovako, zbog tucane paprike, mlevene, zbog pasulja, zbog ovih artikala, zimnice i toga. Da li se naviknete vi na pijacu? Evo ja radim, ovo mi je treća sezona, još uvijek se nisam navikla. Da li se vi navikavate lako ili... Pa, znate šta, navikne se čovjek kad duže radi. Mislim da si ti malo navikla, nije baš da nisi. Nije baš da nisam. Bili ste na Paliluskoj pijaci pre dok pijaca nije novo otvorena i nije multifunkcionalna kao sada. Zbog čega ste se prebacili ovde na Bajloni? Pa eto da vam kažem, da ne kažem silom prilika, ali ovo je neka druga vrsta. Znate šta, draž neke pijace po meni je baš ono u tom odabiru, u tim tezgama, u svemu tome što možda se bira. Nije... Da li je za vas pijaca isključivo samo na otvoreno? Pa za mene isključivo nije, mislim, ono, da bude sad, ono, može u zatvorenom, ali ovako, valjda ljudi više voli, imam jedno 50-ak mušterija sigurno i više koje mi dolaze. Znači, povećava se taj broj koji dolaze, koji su bili gore mušterije, dolaze sad ovde. Dolaze ovde sad. Da, da. Dobro, blizu je, nije toliko daleko, ali opet, iz kojih sve delova grada dolaze ovde da kupe ovu najbolju leskovačku robu, tačnije, pre svega papriku i paradajz, ja bih rekla, a onda imamo svašta nešto, jer Leskovac sada je proširio proizvodnje, tako da uspeva sve, sem nekog voća, kažu da voće slabo uspeva. Uspeva i voće, samo nismo voćarski kraj, tako da spremamo pekmeze neke za sebe. Da se vratim na prvi deo pitanja. Nećete verovati da dolaze iz svih delova grada. Recimo što tiče ove aleje paprike i toga, ko jednom kupi kod mene, vraća se. Znači dolaze sa Banovog Brda, sa Karaburme, iz Kumodraža i znači iz svih delova grada su tu. Sa stare pijace imam dosta mušterija, znači čovjek me poznao po glasu, stao, kaže jao, pa ja vas tražim. Po glasu me poznao. Ja vas tražim i vašu papričicu. Šta sve imamo od paprike? Dakle, moramo od početka samog da nešto ne bi zaboravili. Ovo je ljuta tucana, je li tako? Ovo je mlevena. Kažu, ko jednom kupi mlevenu ovde na pijaci od vas, više ne kupuje one upakovane po prodavnicama. Nikad, baš tako. Po čemu se ona razlikuje? Pa znate šta, ovo je paprika koja je, da kažem, tazea i radi se za svoju dušu, što bi rekli, da se zadrže mušterije, da ljudi kad ostaje ono, da vredi da ponovo kupe, da dođu, da se vrate. Nije cilj samo da se proda jednom, nego da se mušterije vrate. Znači, to nam je cilj i zbog toga smo ovde na tezgi. Pored svega toga imate ovde neke divne teglice. Sada kreće ta sezona i Tamara će samo da priča o čuvenim teglicama. Šta sve ima ovde? To su peckane papričice. Peckane papričice, ovo je specijalitet. Pa može da se kaže, sa belim lukom i rendana šargarepa je u pitanju. Dobro, ovo nema svako, ja moram da kažem, nisam vidjela ovo na tezgama. Pa ja to, evo, već nekoliko godina sam ubacio u asortiman, inače, pa nema svuda. Pored toga imamo neki pinđur, šta je to sad? Da, ovo je sa plavim, to sam od ove godine, tražili su mi neke mušterije, onda smo uveli u program plavi paradajz, cepkana paprika i ljute papričice, tako da je to kao, da kažem, pinđur, ali izvanredan, baš ljudi. Izvanredan. I imamo neki džem ispod ili šta je to? Ne, ne, ovo je cepkani ajvar, ali je baš od zrele paprike, pa je malo tamnija boja. Inače, isporučio sam dosta tegli i to su ljudi, mislim, ljudi, mušterije, gospođe koje godine uzimaju kod mene. Koliko ste tegli napravili ajvara za ovu godinu? Pa do sad možda... Znali se? Možda do 500 komada. Joj, svaka vam čast. Da li svaki proizvođač iz Leskovca minimum 500 tegli napravi na godišnjem nivou, ne? A ne, sigurno ne. I mi smo to nešto, možda sam ja ono provizorno, ali tako, do 500 tegli. Imamo još da spremamo, tako da, iako sam malo, da kažem, povećao broj, biće sad ispunjeno. Biće sigurno 500 tegli. Imamo rena, imamo paradajza. Paradajzi, to dve vrste, oni sami biraju, samo uzimaju kese.
Navikli su. Znaju ljudi gde da kupe. Evo vidimo, 150 dinara je paradajz, to nije skupo sad za ovaj period, s obzirom da je novembar mesec. Novembar, da. Da. Imamo taj jabučar domaći 100 dinara. A, čekajte, koja je razlika između tog? To može za sataraš idealan je. Evo vidimo, apsolutno lep paradajz, ništa mu ne pa. Samo što je sitniji. Pa dobro, neko voli sitnije. Pa većina njih čak i kupuje. Ja kupujem isključivo sitnije, ja ne znam šta da radim sa ovim paradajzom, to je za mene mnogo. Ja ne mogu ni da pojedem to, bolje mi je dva ova sitnija nego... Krupnije. Neko voli krupni, neko sitni, ali taj sitni je niža i cena, tako da on imate se bolje... Imate petezge, vidimo. Da. Luk imamo i na džak, to je verovatno po kilogramu 80 dinara. Po kilogramu 80, na džak može čak i jeftinije. Može jeftinije. Koje je to, pogačar? Pogačar domaći, vidi se po njemu. Kakva je proizvodnja, kako ste zadovoljni sada, da li se žale dole proizvođači ili je ipak pogodna godina? Nama proizvođačima je najteži deo ovaj što se tiče energenata. Znači, gorivo nam predstavlja jedan od najvećih problema. Naravno, savjet nutricioniste posle pijace, uvek volim kad dođem ovde kod tebe i onda lepo popričam o svim benefitima koje smo videli od svih namirnica koje imamo na pijaci. Današnja tema posvećena je našim starijima, tako da danas pričamo o bakama i dekama, kako izgleda njihova ishrana i sa čime se oni susreću, tačnije kakve probleme imamo. Znamo da smo navikli na našu tradiciju u ovo doba godine, kao što su neki čvarci, sremski kulen, sremski sir i to sve onako ume da bude dosta kalorično. Kako se brinemo protiv toga, tačnije kako se borimo protiv toga i na koji način, kojim namirnicama? Evo ovako, Tamara, jeste u pravosti, polako stižu ti neki kalorični proizvodi, ali naše stare generalno nemaju problem sa tim nekim kaloričnim namirnicama. Kažu, što smo stariji, to nekako teže podnosimo i zapršku, i meso, i pržanu hranu, i te neke čvarke, i te neke domaće proizvode. Stari ljudi generalno imaju problem sa tim što mogu manje da pojedu hrane. Sa druge strane, imaju niži nivo proteina ukupnih u organizmu, slabija je neka mišićna masa, imaju problem sa žvakanjem hrane zbog prosto samim tog nekog prirodnog nedostatka zuba prosto u tom nekom starom dobu. I onda njima treba nekako na drugi način prilagoditi ishranu, znači uvesti neku veću količinu proteina kroz neke namirnice koje se lako žvaću. A sa druge strane, imaju problema i sa tim nekim vitaminom C i generalno sa mineralima i vitaminima, jer se oni slabije iskorištavaju kroz ta crijeva, prosto godine urade svoje. Tako da, ishrana stari koja je veoma malo zastupljena i o kojoj se generalno malo priča, a veoma je važna, prosto treba je malo ispotencirati i više se pričati o njoj. Tačnije, trebamo se malo više edukovati i naši stariji trebaju da obrate pažnju, ali ne samo naši stariji, nego i u nekim mladim godinama, u nekom srednjem dobu, zato što koža i naši organi pamte. Je li tako? Tako je, upravo si. Naravno, od starta treba voditi računa o ishrani. Ali prosto kod starih ljudi nekako ljudi to zapostavljaju. Kažu, ma nema veze šta će meni, ja sam stara. Treba prosto svoj život voditi onako punim plućima, bez obzira koliko imamo godina. I kažu, to su nekako najbolje godine. Zašto su najbolje? Pa bolje nemamo. Prosto treba voditi računa i tada o svom zdravlju. E sad, kako uzeti veću količinu proteina, a da to nije problematično neko meso koje se teško žvaće? Uvijek imamo varijantu hrane koju ili, ako je meso u pitanju, sameljemo, pa onda jedemo kroz neke punjene tikvice, paprike, u redu su i sarme ako se na pravi način spreme, pa imamo neke raznorazne musake. Što se tiče mlečnih proizvoda, oni treba da budu široko zastupljeni. Prvo što kod starih ljudi u kostima se
teže, u kosti se teže apsorbuje taj neki kalcijum, treba konzumirati te neke mlečne proizvode. Najbolje, naravno, fermentisane da bismo dodatno poboljšali tu neku bakterijsku floru. Jogurt, kiselo mleko, znamo, naši stariji vole kiselo mleko, imamo ga domaćeg na pijaci, imamo domaći Milleram i to ne na svakoj pijaci, nego na tvojoj omiljenoj, a to je definitivno pijaca u Zemunu i to kod Žike. Ovim putem pozdravljamo Žiku, on ima specijalnu mašinu koja pravi Milleram, tako da možete probati taj divan fermentisani mlečni proizvod i eto na jedan lep način spojiti i lepo i korisno. Apsolutno, još su bolje ti neki domaći fermentisani mlečni proizvodi. Što se tiče tog nekog vitamina C koji se teško koristi što smo stariji, njega možemo konzumirati, ne moramo žvakati voće. Znamo da je teško zagristi jabuku, krušku, dunju, pogotovo ili ne znam, bundevu. Uvek te neke namirnice možemo smiksati, napraviti neki smuti i samim tim popiti to voće. Dakle, uvek se nekako može ukombinovati da ta ishrana starih bude dobra, da bude raznovrsna, da unesemo sve različite vitamine i minerale, a da pritom ne moramo da jedemo hranu koja se teško žvaće, koju slabije podnosimo, slabije varimo. I naravno, one osnovne preporuke uvek važe. Nema prženja, nema zaprške, nema grickalica, nema nekih tih sokova koji prosto nemaju u sebi ništa drugo nego proste šećere. Znači, voće, povrće, orašasti plodovi, malo proteina i žitarica. Orašasti plodovi se uvek mogu samleti, uvek mogu da budu deo neke salate, uvek mogu da budu deo nekog jela. Tako da, generalno, možemo jesti sve namirnice i one se mogu dobro prilagoditi i ishrani starih ljudi. Htjela sam da vas pitam, gostovala sam u jednoj emisiji povodom Paradajza, bila je 10 dinara cena, kažu bacao se u Leskovcu. Recite mi šta se to desilo dole i da li su te glasine tačne? Da, bilo je jedan period kad je ono baš sunce i kad je sve stiglo, da kažem, na branje. Kad je bilo udarno. Da, i onda velike količine su se pojavile iz Albanije, iz ne znam tih zemalja, iz Makedonije i onda je na taj način smo mi ugroženi, da kažem. Bukvalno. Koja je najpogodnija cena koja može vas da zadovolji vas, proizvođače, tačnije da imate, na primjer, 100 dinara paradajz, da li može i da pokrije vašu proizvodnju i da budete zadovoljni sa onim što vam ostane? Pa kad bi bila neka konstantna cena, nije sad bitno da li je to 100 dinara, nek bude 80, 70, ali da se zna. 80, 70 bi vama bilo idealno. Pa sad idealno, mislim, veliko odricanje i sve su to radi. Ne kažem ovde na pijaci, nego na veliko. Da. Pa bilo bi kako da ne. Da. To je neka solidna cena. To nije naše, to je od komšije. Od komšije, da. Veljo! To je od komšije, od Velje. Vi se ovde pomažete svi. Jeste, jeste. Koliko je važno da budete tako nesebični? I kako su vas prihvatili, pošto znamo da ste vi ovde novi? Pa znate šta, kako ko? Malo su bili ljubomorni, malo jer mušterije su mi dolazili. Šta znači ljubomorni? Da li bi oni bili ljubomorni da vi nemate ovakav kvalitet? Pa znate kako, da budem najiskreniji, postoje razni profili ljudi. Tako da, među svima nama postoje, sa svima sam dobar, ali mislim, sa svim komšijima i baš smo u dobrim odnosima. Ali u startu je bilo onako gledanje sa strane kako, koji... Dok vas ne upoznaju. Da. Poprilično je teško da se uklopite bilo gde, ali na kraju krajeva mi sve ovo radimo zbog potrošača, da im pokažemo naravno gde imaju domaće proizvode. Koliko je važno da kupujemo domaće i ova emisija jeste apsolutno nekako okrenuta tome, jeste poruka emisije da kupujemo domaće? Baš bi bilo dobro da se kupuje domaće, ali ne znam da li oni mogu da prepoznaju taj kvalitet. A kako mi da prepoznamo pravog proizvođača? Znate šta, ljudi koji dolaze i koji vide, oni mogu da prepoznaju. Mogu da prepoznaju, neki ne ulaze u to, neki koji kupe jednom onda već prepoznaju i znaju. Ali ima ljudi koji gledaju i cenu, mislim nije im bitno ko kupuju,
Tako da tu prolazi ta roba iz Albanije, iz Makedonije, iz, ne znam, Belgije. To su veliki ovi paradajzi, to nije. Evo, kako mi možemo da prepoznamo pravog proizvođača? Ja ću da vam... Ima i sitnije i krupnije. I sitnije i krupnije, to sam htjela da kažem. Evo, pogledajte, razne veličine, klasirana roba, tu možemo da prepoznamo pravog proizvođača. Kako još možemo da ga prepoznamo? Pa sada kažem, podići ne bi bilo tako. Da pokažem ruke, možda po rukama. Možda i po rukama, da, upravo ste. Ali, pogledajte, ovo je specijalitet koji nam dolazi iz tih krajeva, iz južnog kraja. Ja bih rekla autoktona sorta. Koliko ovdje ima ova pričica? Po 10 komada. 10 komada, kako se one spremaju, kako se zove? Pa, to je, neko zove kozji rog, neko nizača, neko, kako već, ljutača, neko, ima razni nazivi. Kako se sprema u vašem kraju? Šta se sve stavlja unutra? Imate razne specialitete, mislim, može meso, pasulj, svašta. Može i ono u pasulj kad se kuva, pa da se onako poređu tepsi i onako baš budu lepe. Baš specialitet, pogotovo za post. Razni, mislim, recepata koliko želite. Ko jednom probao tih, ja ih učim, kažem im da stave, bar da se kuva sa pasuljem jedna, dve, ne mora mnogo. Ili kad se kuva kupus ili bilo šta. Ne znaju Beograđani za ovo. Ne znaju, ali kad probaju, onda znaju. Šta biste vi savjetovali da dođu? Postoji salata, recimo, sa prazi lukom. Ova se prokuva paprika, nasecka se onako sitno, prazi luk se nasecka, može ulje, može i maslinovo, može ovo suncokretovo. I posoli se i to je to, salata izvanredna. Izvanredna salata. Ja moram da kažem da i na mnogim pijacama sada žene koje imaju zimnice imaju tu salatu, pa eto, da otkrijemo, da probaju od njih, ako neće da prave i onda da dođu. Ne znam da li imaju baš tu trljanicu. Imaju, sigurna sam u to, i to baš žena koja je na Zelenom vencu i tekako iz Leskovca, tako da pretpostavljam da je to to. Moguće da je neka. Ja sam od nje saznala, kaže da je to specijalitet vaš i da je to vaša tradicija. Pored toga imamo pasulj, imamo tetovac. Domaći pravi, da. Baš pravi pasulj. Dakle, imamo još malo paradajza. Da li je ovo plastenička proizvodnja ili na otvorenom? Pretpostavljam da je plastenička, pošto je paradajz izuzetno osjetljiv. Da, plastenička. Plastenička. Kod mene jeste sve plastenička. Sve plastenička. Šta nam još stiže sada zimi? Da li još imamo neke novitete što se tiče teglica? Biće svega. Biće svega ovih peckanih paprika, papričica. Imamo paprike, niste vidjeli. Ove ajvarke peckane sa belim lukom i šargarepa uvek malo. Ima ovde i peršun neki, jel da? Ima po neki peršun, da. To je samo propeckano. Propeckano? E sad, koja se najviše kupuje? Ova žuta ili ova crvena? Pa, znate šta, još postoje ovi taze proizvodi, tako da to onda kažem... To tek kreće od decembra, jel tako, pred novu godinu, slave, neki događaj kada budu Božić. Da li ćemo vas videti ovde na pijaci i tada? Bože zdravlje. Bože zdravlje. Kada ste ovde na pijaci? Kojim danima? Radnim danima samo? Vikendom? Bio sam, recimo, dođem pa budem desetak dana, ali dobijam robu, pošalju mi. Ali sad, evo, nisam bio sam kući za slavu, sad sam došao za vikend, sutra idem kući, imam da orem, da sejem, da radim svašta nešto. Imate dosta posla, pravi proizvođači. Preko glave. Moramo da vam se zahvalimo što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju, da poželimo naravno srećan rad, lepu prodaju, naravno sreću u plasteniku i u proizvodnji, to je izuzetno bitno da vas posluži i vreme. Jest. Hvala vam puno. Hvala i vama, naravno. Hvala i vama što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savet nutricionista. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. Prijatno. Veliki pozdrav.